Zdravo svima i dobrodošli u peti vlog iz Venecije. Danas ćemo najviše pričati o selitbi iz jednog doma u drugi. Ja ne znam zašto ova soba ovoliko odjekuje, verovatno zato što imamo malo stvari trenutno u njoj. Ako ste gledali moje prethodne vlogove iz Venecije, znate da sam živjela jedno mjesec dana, malo manje u stvari u jednom studentskom domu, ali pošto će on uskoro da se renovira, morala sam da se preselim u ovaj drugi. Ovaj dom je skoro renoviran i zaista fenomenalno izgleda, tako da ja sam juče došla da odradim check-in i donijela sam pola stvari i tad sam vam snimila telefonom kako je sve izgledalo, tako da ću vam to ubaciti ovdje sada da vidite mali room tour. I dobrodošli u drugi room tour. Evo me u novoj sobi, ovo snimam dan pre useljenja, tako da trenutno ova nova cimerka nije tu, pa sam htjela da iskoristim dok je prazno da vam snimim. Jako mi je drago što postoji ovo veliko ogledalo da konačno mogu da vidim svoj ceo outfit. I ovdje su ulazna vrata i veliki ormar. Ovaj ormar je isti kao i onaj u prethodnom domu, ovako je podeljen na dva dela. Jedina mana za sad je što ne postoje ofingeri, tako da to sve moram svoje da kupim. Ovdje od ulaznih vrata sa desne strane prvo vidite ovako ovaj radni sto. Zapravo je jedan za dve osobe, ali dovoljno je dugačak, tako da mislim da neće biti problema. I tu se nalaze dva kreveta. Već vidim da je ona izabrala ovaj, iako trenutno nije tu, evo ja ću onda ovaj izabrati. Ovo je tek renoviran dom i sve je novo, tako da jako mi se sviđa, eto i WC je sasvim nov, jeste mali, ali zaista dovoljan, tu se nalazi sad i tuš kabina i eto, ogledalo i mislim, bukvalno ne znam koliko ovdje možda ima metar. Jedina mana kupatila za sad je što ne postoji nikakav ormarić, tako da ne znam gdje ću da stavim svoje nesesere, apsolutno nema nigde ništa. Jedino, eto, dobro je što imamo ovo gdje možemo da sušimo peškire, ali ako se sjećate, u prošlom domu iza ogledala imala sam čitav onako ormarić sa policama, pa sam mogla da stavljam i šminku i sve što mi je potrebno, ali ovdje toga nema. Tako da eto, to je naša mala soba. Za sad sam donela samo jedan kofer, sutra ću doneti i drugi i onda ću zvanično da se preselim. Pošto je danas 31. oktobar, a svakako sam uplatila od novembra da živim ovdje. Jako mi je žao što napuštam moj stari dom i ostrvo Đudeka, jer mi je stvarno jako lepo bilo tamo. Mislim da će mi svakako biti lepo i ovdje. Eto, gotov room tour, čujemo se svakako sutra. Za sad je sve ok, cimerku ću upoznati sutra, ostavila mi je porukicu da dolazi u utorak. Jedino znam da je Italijanka i jako mi je bilo slatko što je ostavila poruku na italijanskom. Ja razumijem stvarno italijanski jer učila sam ga u petom razredu nešto osnovno. Onda sam išla i na neki kurs kad sam imala 16-17 godina, nisam točno sigurna. Posle toga sam zapravo uzela časove španskog, tako da i zbog španskog zaista razumijem sve italijanski i kada pričaju, a tek kad je napisano još više. Pa eto, nadam se da ću i naučiti lepše da pričam za ove dve godine. Danas mi je ova prva cimerka, u stvari iz starog doma, pomogla da se skroz preselim. Pošto sam imala milion nekih stvari, nije kao kad sam došla da imam samo dva kofera. Sad imam i neke stvari za kuhinju, za kupatilo, tako neke stvari za čišćenje i milion nekih sitnica koje sam morala da stavim u dodatne torbe i kese. I onda je to bilo muka ovog jutra, ali uspjela smo i eto, drago mi je da sam nekako odjednom sve mogla da donesem. Malo pre sam otišla onda sa njom na kafu i posle toga sam svratila do nekih prodavnica, kupila neke stvari koje su mi ovdje potrebne. I onda, evo sad ću da vam pokažem, mislim šta sam kupila i moram da se istuširam i da se raspakujem pošto je iza mene jedan veliki haos. Evo mini haul za novi početak i novu sobu. Kupila sam u Tigeru ovo što može da se okači, zapravo se ovo kači na vrata, ali ja ću pokušati nekako da zakačim u kupatilo, pošto mi imamo klizna vrata i ne postoje klasična vrata na koje ovo mogu da zakačim. Kao što vidite, ovako visi jedno 70 cm i nalaze se tri pregrade. Mislila sam tu da stavim sad šminku i kozmetiku, pošto sam vam pokazala da ne postoji ništa gdje mogu da stavim, nikakav ormarić ili onaj deo iza ogledala sa policama, ali eto, samo moram da smislim još kako ću da zakačim, pošto vrata nisu opcija. Pošto nemam ni ofingere, za sad sam kupila ovih pet u kineskoj radnji. Vidjet ću ako nađem negdje još, pošto pet mi nije dovoljno, jer imam mnogo nekih i košulja i kapute i haljine i svašta nešto što treba da se okači. Kupila sam u Tigeru i ovu šoljicu, pošto sam iz Beograda donela samo jednu šolju i jednu čašu i onda eto, volim da imam prosto više šolja kada želim da pijem kafu ili čaj. Svratila sam i do DM-a, uzela sam jedan šampon od pola litra, pošto sam istrošila neko malo pakovanje koje sam ponela i tonik za čišćenje lica. Supermarket haul, uzela sam nekoliko banana
da imam da jedem voće, onda pesto sos za špageti, to ću da jedem kasnije. Parmezan naravno uz sve to mora da ide. Onda jedan avokado da imam eto, za doručak ili večeru, vidjet ću. I maslinovo ulje, našla sam ovo neko od pola litra za 2 evra. Pa eto da imam ako pržim neko meso ili neko povrće. Sve mi je potrebno bilo osim da kažemo možda ove šoljice, ali ajde nekad mogu sebi da kupim i nešto lijepo. Snimit ćemo onda kasnije, eto i kad budem išla da pravim ovaj pesto, da vidite kakva nam je kuhinja. Inače da, ovdje imamo sada i tiganje i šerpe, tako da ne moram da kupujem moje, što je super. A ovo što se tiče tanjira i jasca, ga svakako imam što sam kupila za prethodni dom. Pomenula sam vam u prethodnom vlogu da ću da vam snimam Halloween u novom vlogu, ali nekako nisam uspjela juče da se organizujem da snimam vlog. Bila sam zauzeta eto ovom poluselitbom. Pakovala sam se pola jutra i onda na kraju uveče sam otišla samo kod drugarice u hotel da se spremimo i onda smo otišle na žurku. Žurka je bila ok, ja sam bila Britney Spears pošto je to bilo lako da se napravi, ubacit ću vam ovdje fotografiju. Nije da sam neki fan, ali eto, zanimljivo je i dosta ljudi je zapravo znalo, to jest pitale su me neke devojke, ja jesi ti Britney? I onda mi je bilo slatko što je ipak kostim uspeo. Sve u svemu, eto, to je bio Halloween, ali zbog toga sam noćas i kasnije zaspala. I onda sam ovog jutra bila toliko umorna za cijelu ovu selitbu i sve ovo. Sve to plus kiša koja je danas krenula da pada i bit će narednih 7 dana isto ovako grozno vrijeme. Mada dobro, stiže zima i novembar je moglo sve s jedne strane i očekivati. Evo ga moj haos, ok, koferi su sa odjećom. Ovaj iza crveni kofer je od nove cimerke i ove sve ostale stvari, ovdje su stvari za kuhinju, kupatilo. Ne znam da ću sve to da stavim. Eventually. Ok, room tour broj 2, kao što sam uradila i za prethodni dom, sad ću vam pokazati kako sam sve sredila. I dalje nije 100% sređeno, ali nadam se da će biti uskoro. Evo ovdje možete vidjeti moj deo ormara, gore sam stavila torbice, ovdje su mi haljine, košulje i kaputi. Mada pošto imam samo 5 ofingera za sad, imam jedno 14 košulje. Ja mislim na ova dva. Ovdje su sada pantalone, suknje, helanke i ovdje su majice. Iza toga se isto nalaze i duksevi, ali eto njih sam stavila iza pošto ih nosim samo po kući. U fioku sam stavila veš i ovdje su sad džemperi i sa strane hula hopke. Ovdje sam za sad stavila prljav veš koji je tu u kesi dok ne operem. I pored toga imamo termo čarape, kape, šalove i rukavice. To je to, sve je stalo što je dobro. To je bila desna strana ogledala, a sa leve strane ovdje i dalje stoji cimerkin kofer. Ja sam moj stavila ovdje, a drugi je ispod kreveta. I ovdje sam za sad stavila obuću, mada vidjet ću sa njom da li ima neki bolji predlog kada dođe. Za sad sam ovdje okačila ovu kesu koja predstavlja kantu za đubre, pošto nemamo nikakve kante. Ovdje maltene sve treba sami da kupimo. Vidjet ću isto sa cimerkom kad dođe da li ćemo da kupujemo neke odvojene kante. Ovdje i ispod se nalazi sad mini kuhinjski haos i ovdje je kaput koji sam nosila danas jer nemam gdje da ga okačim. Jadna moja cimerka sutra kad dođe i vidi to, ali dobro, sve ostalo je stvarno sređeno. Ovdje sam eto namestila krevet, stavila svoju posteljinu, sve je kao i u starom domu. Ispod se nalazi, kao što sam vam rekla, tamo jedan kofer. Ovdje sam se stavila neke stvari, laptop i neke sveske koje koristim za fakultet. I na noćnom stočiću stoje parfemi i kreme, već vidite sve. To je moj stativ. Hvala Bogu, pa imamo ogromnu fioku ispod kreveta gdje stoji apsolutno sve što nema gdje da stoji. I eto, vidite da sam je već napunila. Tu su sad neke stvari i za kuhinju i za kupatilo i neke stvari koje mi ne trebaju svakodnevno. Imam prašak i omekšivač za veš koji mi u ovom domu nisu potrebni jer već postoje u mašini. Onda mi se nalaze dodatne flaše vode, ovdje su isto neke stvari, sunđeri, krpe za kuhinju, ne znam ni ja, dodatni šampon i kupka, kese za đubre, ovdje su lakovi za nokte, ovdje su neke dodatne stvari, imam set za šivenje, još jednu pastu za zube, još jednu kremu, rukavice i tako, ne znam, neke sitnice. Ovdje su mi olovke, ovdje isto još neki punjači, pegla za veš koju i dalje nisam koristila ni jednom od kad sam došla. Ovdje je set za feniranje, zatim neki papiri, ispod toga mi je stari laptop, naravno neki slatkiši iz Srbije. Ovdje se sada nalaze pidžame i čisti peškiri i naočare i eto, otprilike to je to što se tiče ove fioke. Dobro je, pa je ispod kreveta da ne moram da gledam ovaj haos svaki dan. Što se tiče kupatila, ok, ovdje sam stavila da se suši kišobran, iako ovdje
imamo ove zakačke, ipak sam stavila i svoju da mogu da imam peškir za lice i za ruke i maske kad ih operem tu sušim. Donela sam onda i tečni sapun, tu su mi sad četkica i pasta. Ni u tuš kabini nemamo ništa gde možemo da stavimo šampone i kozmetiku, tako da je za sada to sve dole. S ove strane, eto, imamo i ove dve zakačke, na jednu sam stavila bademantil i peškir. I ovde sam gore, nisam tačno sigurna za šta je ovo zakačeno, pošto nije direktno za pločice, ali neki sloj isto iza pločica, valjda to neće da padne. Tu sam sad stavila ovo što sam kupila u Tigeru i unutra sam stavila već kozmetiku. To je to što se tiče sređene sobe, mislim, eto, samo nije sređen ovaj deo što se tiče kuhinje. Također, ovde postoji neka glupa stvar, to sa frižiderima što sam vam rekla. Možete da imate frižider u sobi i ako ga kupite, onda plaćate 10 evra mesečno. Ne znam zašto, kao verovatno jer troši više struje. A druga opcija je kao da pozajmite od doma i onda plaćate 17,5 evra po osobi. Jedino je to nešto oko kuhinje bez veze u ovom domu i oko frižidera, ali sve ostalo zaista, kao što vidite, novi je dom i eto, sviđa mi se moja nova sobica. Neko mi je pitao gde mi je bio stari dom i koliko mi je novi udaljen od fakulteta. Ako pogledamo mapu Venecije, ostavit ću vam sve to ovde. Moj stari dom se nalazio na ostrvcetu ispod ovog glavnog, koja se zove Đudeka. Evo, već planiram za neki dan da se vratim na Đudeka ostrvo i da malo obiđem, pošto nisam stigla za ovih 20 dana koliko sam bila tamo. Zapravo, ja sam išla samo dve stanice vaporetom, mogla sam čak jednu pa da pešačim. Trebalo mi je možda 10 minuta. Ta vožnja vaporetom da pređete kanal je jako brza, pređe se bukvalno za minutu, dva. Gde mi je sad novi dom? Nalazi se blizu železničke stanice na glavnom ostrvu. Dobra stvar je što ne moram da koristim vaporeto, mada čula sam da je u ovoj nekoj oblasti gde sam ja sada i od mene do fakulteta uglavnom poplava kada su poplave. Tako da moramo da nađemo gumene čizme što pre. Sutra ću eto ići do fakulteta pa ću da vidim otprilike koliko mi treba. Sad mi je stvarno super lokacija. Mislim, i Đudeka je bila fenomenalna lokacija jer mi je bila blizu fakulteta. To je to što se tiče sobe i doma. Neću vam više dosađivati u ovom videu. Ako imate naravno još neka pitanja, pišite mi dole pa ću vam odgovoriti. Ali za sad to je to. Umiram od gladi, tako da ajmo sad u kuhinju na pesto. Evo jedan mali kitchen tour dok čekam da mi proključa voda za čaj. Odande se ulazi i ovde se sad nalaze stolovi gde možete da sedite i jedete. Ovde se nalaze dve indukcione ploče i tu još jedna. S ove strane su ormarići, ali njih i dalje ne možemo da koristimo pošto nisu dovršeni, tako da nadam se da će uskoro biti jer bih taman tu onda mogla da stavim sav onaj haos iz sobe. U ovom delu je frižider, ovde se nalaze samo još neke police i moja voda je proključala, samo sekund. Kao što vidite, eto, tu imamo i dve mikrotalasne, naravno sudoperu, i ovde ispod se nalazi i mašina za pranje sudova, što je super. Mislim, uglavnom se sudovi operu na kraju dana, ali ako ih koristite tokom dana, možete prosto sami oprati. Ovde uglavnom stoje neke šerpe i tiganje koje možete da koristite, tako da, eto, sve je okej. Okay. Ovde, ne znam šta je, aha, jedna kanta. Da, ovde se nalaze ove tri kante za organski otpad, plastiku i papir. I tu imamo i malu terasu. Evo je.
Danas je ipak sunčano, što je super. Sad mogu lijepo da kuvam neke zdravije stvari. Kako volim kad vremenska prognoza pogreši, ipak bude sunce, a ne kiša cijele nedelje kao što je najavljeno. Kupila sam novi set Ofingera i ovi su bolji nego oni juče. Evo sad idem na ovo predavanje koje imam od 4 do pola 8 i onda posle toga bi trebalo da idem kući da radim neki domaći jer danas nisam ništa radila. Inače, stigla mi je cimerka i mnogo je slatka, ali je mlađa, to jest ona je prva godina osnovnih studija sada, tako da se ja sad pored nje osjećam staro jer je ova moja stara cimerka bila 4 godine starije od mene i onda sam nekako navikla da sam ja mlađa osoba u sobi. Nadam se da ćemo se lijepo slagati. Kao što sam vam rekla, Italijanka je, ali super zna engleski jer studira kineski i arapski, tako da čudna kombinacija. Evo me, stigla sam do fakulteta, čujemo se posle. Opet sam kupila svašta, ali u pitanju je samo hrana. Ne znam zašto je prva stvar ovog hola chips, kada je ovo trebalo da bude zdrava kupovina, ubrzo ćemo doći i do toga. Uzela sam i pastu, pošto ove špagete koje trenutno imam mogu samo još jednom da jedem. Onda malo zelene salate, evo ovo je haul da pokažem mami da zapravo jedem zdravu hranu. Uzela sam i ovo meso, mislim da je u pitanju govedina i sada ću pojesti oba, verovatno zato što nemam gdje to da ostavim preko noći, a piše da rok ističe sutra. Tako da svakako moram da pojedem. Ovdje imamo malo nekih vitamina, evo dvije paprike, 3 limuna, onda boga mi 5 jabuka sam kupila, imamo mlijeko, uzela sam ovo malo pakovanje da bih što prije popila, 4 jaja i kupila sam neki rolac sa lešnicima, jako mi je zanimljivo izgledalo. Imaju 1000 nekih vrsta pita, slatkiša, tako da rekao ajde malo da probam jedno po jedno pa da vidimo šta će da mi se svidi. Ja inače stvarno i ne jedem toliko slatkiše, ali ovdje nekako po cijel dan hodam i onda mi treba više energije, pa je to opravdano to što jedem slatkiše. Također ovdje u domu imamo teretanu. Jako je mala, ali ima dovoljno nekih stvari, tako da to možemo da koristimo besplatno, to jest ulazi već u cijenu doma. Pa možda ću, eto, kroz neki vlog krenuti malo nazad u teretanu, jer stvarno nisam išla od prije karantina, kondicija mi je nula. Sad ovdje i vraćam tu kondiciju jer stalno šetam i penjem se uz neke stepenice, ali mislim da mi treba ipak malo i neke fizičke aktivnosti. Idemo sad malo da jedemo zdravije, verovatno ću uz ovo meso jesti papriku i ovu salatu, pošto ovo ostalo ništa ne ide. Htjela sam da kupim tikvice, nego nije bilo. Krompir me nešto mrzi da kuvam 100 godina ili da ga pržim i to, tako da sam ipak izabrala onda papriku. Današnja večera. Da vidimo kakav je rolad posle večere. S jedne strane sam se najela, a s druge strane imam osjećaj da svaki put kad pojedem nešto ovdje, ispari iz mene u roku od pola sata. Ne znam što se dešava sa mnom i sa mojim organizmom, ali ja ovdje malo ne mogu stalno da jedem. Zato lijepo teretana mene čeka dole. Evo da pogledate izbliza, ima gore i čokoladu. Sad ćemo da vidimo kako je. Baš je lijepo. Pošto ne mogu da vratim sad u ovo iz čega sam izvadila, stavit ću u kutiju, ali super je. Sljedeći put kupujemo crnu varijantu, to jest skroz sa čokoladom.
Evo sad je 9 sati, došlo je vrijeme da polako legnem, mada moram nešto da završim prije toga. Sutra imam fakultet od 9 do 3 i onda posle toga treba da se nađem sa grupom za studio da radimo, tako da verujem da neće biti ništa zanimljivo za snimanje, ali probat ću da započnem novi vlog svakako preko sutra ili dan nakon toga. Hvala vam puno što ste pogledali ovaj vlog, nadam se da vam se svidio. Jeste da je malo više bio okrenut na ovoj sobi i selidbi, ali od sljedećeg vloga ćemo opet zajedno da idemo na divna mesta. Naravno, ako nas kiše i poplave ne spreče, ali nadam se da nije će. Uživajte, hvala vam još jednom, ljubim vas i vidimo se uskoro.